Empatija kod ovdašnjih ljudi ipak ima moć superćelijske oluje koja je u sredu uveče protutnjala i opštinom Stara Pazova. I dok su jedni uspeli da zarade na tuđoj muci, drugi su se pokazali u lepšem svetlu i odlučili da bez ikakve nadoknade pruže pomoć onima kojima je potrebna. Neki su poklanjali crep, drugi su u svoje slobodno vreme raščišćavali i sanirali štetu kod komšija, a svetli primer dala je i firma Metalija BB 2020 iz Stare Pazove, koja besplatno na po 2 sata ustupa korišćenje merdevina. Došli smo na ideju da 3 modela merdevina za prizemne kuće, kuće na sprat, da osposobimo, da ih rasklopimo i da ljudi mogu da koriste, jer definitivno nemaju ljudi danas da plate majstori, a kamoli da kupe merdevine. Mislim, i onda smo došli na ideju ljudi, pogotovo stariji koji nemaju neka veća primanja i nisu u mogućnosti, ili bilo koji drugi ljudi mogu da dođu kod nas da uzmu merdevine, da pokriju kuću i da vrate merdevine. 10 sugrađana do sada je oberučke prihvatilo pomoć i pozajmilo merdevine, istakavši da je u teškim trenucima, kao što je ovo, briga o drugima od izuzetne važnosti. Vi ste, kao što vidimo, došli po svoje merdevine. Recite nam koliko vam znači ovaj gest, kako vam se čini? Mnogo, gest je super, ne moram da idem dalje. Hvala gazdi i to je to. Ne morate ni da dajete nikakav novac. Ništa, sve je besplatno. Došao sam po neke šafove i on kaže ako ti treba uzmi, to je to. Hvala mu, super. Nadamo se da će ova priča inspirisati i druge ljude da budu solidarni i pruže pomoć onima kojima je potrebna. Svi mi deo smo iste zajednice i podrška i briga za komšije jeste ono što nas čini snažnima.